Opština Rača 21. jula obeležava svoj dan opštine i to će biti prilika da se sumiraju rezultati šta je urađeno u proteklih godinu dana, ali da se najave i predstojeći projekti. A u proteklih godinu dana urađeno je dosta na polju i infrastrukture, ali i sređivanju i pribavljanju i novih investitora, ali i najave novih investicija. Gospodine Radosavljiću, evo vi kao prvi čovek opštine, šta možete da kažete, šta je ono što je eto u ovih godinu dana i eto možda kažemo ovih prvih šest meseci 2024. godine urađeno ono najznačajnije? Pa evo, dobro jutro pre svega vama i vašim gledalcima. Mogu da kažem da smo imali dosta dobar početak godine, obzirom da su nas tu malo i unazad u prethodnom periodu izbori su bili samim krajem godine, pa nismo odmah od početka ni krenuli punim kapacitetom, ali evo tamo negde od marta smo već krenuli intenzivno sa radovima, pripremni radovi na svim školama koje su bile u planu da se rekonstruišu su krenuli, neke su već i počele da se rekonstruišu, neke su krenule sada nedavno kada se školska godina završila i očekujemo da za taj 21. jul, naš dan opštine, bar jednu od škola već imamo završenu i otvorenu, trebalo bi da bar još jedna bude do 1. septembra i ostale dve vidjet ćemo do kraja kalendarske godine bi trebalo da budu završene, tako da to je nešto što je ovako možda najznačajnije što se tiče naše opštine i samog ulaganja, da napomenem samo da se radi o seoskim školama u selima, dve su osmogodišnje i dve četvorogodišnje. Evo, pomenuli ste ulaganja u obrazovanje, ali svakako tu su i drugi objekti od javnog značaja. Ono što ste, čini mi se, najavljivali poslednji put kada ste gostovali na našoj televiziji je sređivanje mosta u selu Malo Krčmare. Tako, da li se krenulo sa sređivanjem, to je problem koji traje već duže vreme. Tačno je, radi se o selu Veliko Krčmare, na reci Krčmari, most koji je oštećen još davno, najveće oštećenje pretrpeo još u poplavama 2014. godine, a zatim redom skoro svaka poplava je pomalo štete nanela, tako da je on postao i neupotrebljiv za saobraćaj potpuno i kao što sam i najavljivao, nakon dužeg perioda i raznih pokušaja da se pronađu mogućnosti za finansiranje, projekat je veliki, most se malo i iz mesta dobija bolji položaj i potpuno novu konstrukciju koja je savremena i lepa, u jednom most se nalazi u centru sela. Konačno je, kao što sam najavio to kod vas nedavno, počeli su radovi u saradnji sa opština Rača, delom finansira, delom organizacija UNOPS i radovi su, mogu da kažem sa velikim zadovoljstvom, da to kažem da su oni konačno počeli pre nekih desetak dana i da će, koliko sam ja upoznat, bez obzira na rok koji je nešto duži do kraja leta, bi trebalo da imamo potpuno novo završen most. Dakle, to je velika investicija za samu opštinu, ali brojne investicije se realizuju kod vas. Evo da se malo osvrnemo na putnu infrastrukturu. Dosta radite na tom polju. Pa dobro, putna infrastruktura je nama... Znači, čini mi se što i redovno mora da se održava. Da, upravo tako. Ona nam je zaista veliki prioritet i u prethodnom periodu. Malo smo se sada samo privremeno fokusirali na ove škole i prateću infrastrukturu oko njih. Rekonstrukciju škola nam finansira Ministarstvo za javno ulaganje, ali uvek tu postoji nešto potrebno od okolne infrastrukture koju mi treba da uradimo. Veoma važna stavka u tim našim budžetima godišnjim je i to redovno održavanje. Mi smo kroz redovno održavanje preasfaltirali četiri ulice u Rači, to smo takođe smo o tome govorili i najavljivali, i evo te četiri ulice su završene, a evo uskoro dovršava se postupak i za krpljenje udarnih rupa, prvenstveno u samoj varoši Rača, a onda i na cijeloj teritoriji opštine. Takođe,
U toku smo realizacije jednog projekta takođe finansiranog od strane Evropske unije i pojedinih organizacija koje se bave time. Radimo projekat za rekonstrukciju i dogradnju kanalizacione mreže u samoj opštini Rača, pošto je naše, mi smo jedna rečka opština koja ima potpuno savremeno postrojenje za prečišćenje otpadnih voda i to sada više nismo jedno od retkih, ali unazad 15 godina mi to imamo, a sada ćemo proširiti i kanalizacionu mrežu i na okolna mesta kao što su Vučić, Miraševac, Popović, deo Viševca i celu Donju Raču tamo gde se i nalazi postrojenje. Tako da smatram da je to onako jako značajno. Evo, često smo leta, evo pominjete kanalizacijonu mrežu, ali moram da vas pitam kakva je situacija sa vodosnabdevinom, s obzirom da ima jako visoke temperature, kako se borite, imate li dovoljno vode, imali li potrošači dovoljno pijeće vode? Pa mi možemo sada da se pohvalimo da evo par godina unazad nemamo problema i prekida u vodosnabdevanju same varoši Rača, zato što smo samim dovršetkom izgradnje postrojenja za preradu pijaće vode i puštenjem u rad te fabrike koja ima zaista velike kapacitete, mi smo obezbedili da voda nema prekide u napajanju, odnosno da stanovništvo nikad ne ostane bez vode, čak i u periodima kada se na početku leta, kada se priprema bazen, kada se puni, tako to je godinama unazad bio problem, obično po nekoliko dana nema vode, sada smo to neosetno obavili i nemamo više ni restrikcija, ni nekih nestanaka, osim kad se desi neka havarija, ali mislim da ćemo i to ubrzo izbeći, jer kao što sam vam najavio prošli put, već smo u postupku realizacije projekta zamene cele vodovodne mreže, tako da će nam to pomoći da napravimo i određen uštede, imamo mi još uvek gubitke na mreži, mreža je stara i propala dosta, ali to će nam samo pomoći da možemo da, kao što ćemo proširiti kanalizacionu mrežu i na neka, da kažem, prigradska mesta proširiti i vodovodnu mrežu da dobijemo još korisnika kada već bude imalo kapaciteta. Evo, govorite o svim onim stvarima koje su neophodne za funkcionisanje građana. Tu je ta putna infrastruktura, tu je kanalizaciona mreža, tu je vodosnabdevanje, ali trudite se da kroz projekte zajedno sa ministarstvima omogućite da na neki način i uštede i grejanje, pa tu su i te mere energetske efikasnosti. Potpisali ste ugovor i kako ide? Jesmo, potpisali smo ugovor. U toku je postupak pribavljanja zainteresovanih privrednika koji će izvoditi radove, zatim uskoro će ići i poziv, javni poziv za građane. Postoje neke male izmene, čekamo na to da se sve izdefiniše. Uvodi se još nešto malo od dokumentacije dodatne, ali ćemo, verovatno ćemo, kad se sve sagleda, uskoro očekujemo konačne stavove ministarstva u vezi izrade energetskih pasoša kada se aplicira za tu meru. Prethodnih par godina nije bilo potrebno izraditi energetski pasoš pre i posle mere, odnosno videti efekte te mere. Sad je ministarstvo uvelo jednu takvu potrebu da se to izvede i to je i razumljivo. Mi ćemo se potruditi da se organizujemo, da građane o tome adekvatno obavestimo i vrlo verovatno i pomognemo im da i tu dokumentaciju pribave i završe, obezbede, i zajedno sa ministarstvom ćemo naravno truditi se da što veći broj građana koji ispoštuju obaveznu dokumentaciju prihvatimo za finansiranje u cilju poboljšanja energetske efikasnosti njihovih domova. Evo, malo čas ste pomenuli sanaciju 4 školska objekta. Moram nekako da pitam, nameće se to i ovaj period godine kada su osmaci polako završili svoje školovanje. Da li je taj završni ispit u vašim školama protekao onako kako je planirano i da li srednja škola ima dovoljno kapaciteta za upis đaka? Da, sve je proteklo, koliko sam ja informisan, sve je proteklo po planu. Srednja škola ima dovoljno kapaciteta za upis đaka,
i sa naše teritorije, svih osmaka koji su završili, ali i susjednih opština, mi smo, i to ja uvek naglasim, opština koja potpuno pokriva troškove puta svim učenicima srednje škole, bez obzira da li su sa naše teritorije ili sa teritorija van naše opštine. Ponovo imamo tri ta smera, gimnazija i informatički smer kao četvorogodišnje, i sada ćemo po prvi put imati trogodišnji smer, već smo ga pokrenuli prošle godine, operater za rukovanje građevinskim mašinama, a sada ćemo po prvi put imati kombinovano odeljenje gde će u toj oblasti biti zastupljeno i dualno obrazovanje iz građevinske struke. Već smo se dogovorili nešto i sa firmom iz opštine Rača, ali i sa firmama iz Kragujevca, koje imaju ozbiljnu mehanizaciju i ozbiljne poslove rade, tako da mislim da će to biti vrlo interesantan smer za sve naše osmake i sa teritorije opštine Rača, ali očekujem i iz susjednih opština. Kako funkcionišu privredni subjekti u Rači? Ima li novih? Pa dobro, znate šta, mi smo se potrudili u prethodnom periodu već da kad god se javi interesovanje za otvaranje nekog preduzeća, firme, ma koje veličine to bilo, mi smo se kao opština trudili da izađemo u susret, i dalje to činimo. Pod velike kompanije imamo kompaniju Jura, korektna je saradnja i sa njima. Mislim da su privrednici zadovoljni. Ne vidim da ima nekih primedbi, ali smo im uvek na raspolaganju, šta god je opština u mogućnosti da učini, oni znaju da to mogu da očekuju od nas, i zaista imamo stvarno odličnu saradnju. Verujem da ćete vaše planirane projekte i vaše poslove završiti na vreme, ali nekako na početku smo leta, krenulo je leto, pa i da malo popričamo o tim letnjim temama. Vaš bazen, da li je profunkcionisao, kako će raditi? Tokom leta znamo da u Rači ima dosta dešavanja, pa ajmo malo da najavimo ono šta može da se očekuje. Pa krenuo je, da, krenuo je bazen. Mi smo, Rača je tradicionalno ponosna na taj svoj bazen, odavno on tu funkcioniše i mi ga i dalje održavamo, njime upravlja naše javno komunalno preduzeće iz Rače, i kao i svake godine, i ove godine proradio je na vreme. No, vidim da je to već puno posetilaca, ovi pakleni dani su nam sada, ova čitava nedelja je takva da je već prepuno posetilaca. Svake godine se potrudimo da ponešto malo uredimo, da dodamo, da proširimo baštu, neke nove ležaljke i tako to, i mislim da je to bazen je ovako baš Rači i neophodan, i za mlade i za decu koja su, da se odmore malo od škole i tako, oni znam da jedva čekaju kako se završi školska godina. Mi odmah na početku, evo to ćemo sada uskoro organizovati, sve odlikaše nagradimo, da kažem odlikaše, mislim odlične učenike koji su ostvarili izuzetne rezultate na takmičenjima svih rangova i tako, mi ih nagradimo kao opština sezonskim ulaznicama, i takođe i sportiste koji su ostvarili zapažene rezultate, govorimo deci. Tako da, eto, bit će nekih dešavanja u toku leta na bazenu, još vidjet ćemo, napravit ćemo još neke sadržaje. Povodom dana opštine će biti nekih koncerata, naše kulturno-umetničko društvo ima saradnju sa svojim kolegama iz nekoliko zemalja iz okruženja, oni će nam tada oko dana opštine, tih nekoliko dana, biti gosti, bit će nekoliko koncerata. Tako da bit će dešavanja, imamo i tradicionalne neke manifestacije, znači te naše Karađorđeve dane koji već imaju svoj program, i bit će, obavestimo svi pozvati da ispratite to. Svakako. Ja bih sam možda pred kraj da se osvrnemo na ovaj nedavno održani sabor Rakije, nekako poznati ste postali u poslednje vreme. Pa da, mi smo, svakako je Šumadija, ja tu uvek volim da kažem, Šumadija između ostalog poznata i po dobroj rakiji, prvenstveno šljivovici, ali sada se u poslednje vreme to proširilo na druge vrste rakija, a mi smo se, eto, kao nekako, kao centar tu, Rača je baš pokazala u poslednje vreme da ume to da organizuje. Počeli smo, prepoznali smo da je jako važno napraviti jedno dobro
i kvalitetno ocenjivanje svih tih rakija i uz put uvek uz ocenjivanje pravimo i edukaciju, organizujemo, obzirom da za ocenjivanje skupimo sve eminentne ljude iz te struke, profesore, najbolje ocenjivače na Balkanu iz nekoliko zemalja imamo i iz godine u godinu raste broj uzoraka koji se tu ocenju, raste i kvalitet i to je divno. To znači da ta naša misija ima nekog efekta i rezultata i evo peti put već organizujemo, mi prvo organizujemo ocenjivanje, a nakon toga zbor gde proglasimo, dodelimo nagrade, pozovemo ljude, prvenstveno registrovane destilerije, naravno da to izlože, ali utičemo i na proizvođače, ove male poljoprivredne proizvođače koji na svojim gazdinstvima to rade, utičemo i na njih da poprave, da poboljšaju tu svoju proizvodnju, pa i evo, u planu su i neki projekti gde ćemo ih verovatno pomoći i da nabave i nešto kvalitetne opreme i da eventualno idu polako ka registraciji tih svojih gazdinstava, da pređu u mini destileri ili nešto slično tome, da mogu da proizvode to naše tradicionalno piće. Mislim, prosto ne mislim da postoji bolji srpski brend od rakije, posebno Šljivovice. I evo, za kraj ovog razgovora pitat ću vas, pa 6 meseci je prošlo, tako, od kako ste na čelu opštine, tako, ste zadovoljni onim što ste uradili, zajedno sa saradnicima, su građani zadovoljni ono što ste obećali na tim izborima u decembru i sada i ostvarili za početak? Pa dobro, da, 6 meseci je prošlo, toliko je radova bilo da ja evo sad, kad vi kažete 6 meseci, ja nešto računam kao, mislim i da nije još uvek, ali izgleda da jeste. Zaista je, puno je posla bilo, proleće nas je dočekalo sa već nekim započetim projektima, nekima koje smo morali brzo da realizujemo. Kažem vam, za ovakvu malu opštinu kao što smo mi, da krenu 4 škole u 4 različita sela, da se odjednom rade i uz put da se radi putna infrastruktura i dovršen dom zdravlja u tom periodu useljen, tako da stvarno smo imali burnih tih 6 meseci, nisam ni primetio. Građani, vidjet ćemo, za sada su, pretpostavljam da su zadovoljni, nemamo nekih primedbi većih. Ako se bilo šta desi da imaju neku primedbu, prigovor na nešto što treba uraditi u njihovom, da kažem, u njihovoj mesnoj zajednici. Znate, mi smo jako velika opština, ukoliko nam predsednici mesnih zajednica, članovi saveta ili sami građani ne signaliziraju neke njihove probleme, ne može sve ne ispratiti. 15 sela pokriva opština Rača, 216 kvadratnih kilometara, samo održavati, da svakodnevno sve funkcioniše normalno, nije lak posao, a da ne spominjem investicije i sve ovo što nas prati, što moramo u hodu uspud da radimo, ali mislim da je, saradnici su mi odlični i voljni da radimo za opštinu i za građane, i to je već unazad nekoliko izbornih ciklusa i prepoznato, nisam ja ni novi ovde, ni moji saradnici, mi smo u različitom malo formatu, tu već 10 godina vodimo ovu opštinu i mislim da je u zbiru to jedna jasna linija napretka i prvenstveno u investicijama i ulaganju, možda i više u ruralne delove naše opštine nego ovde, da kažem, sami kao urbani deo, ali sad smo se malo okrenuli i sami varoš i Rača i neke projekte ćemo tu u kratkom vremenskom roku realizovati, tako da mislim da su građani zadovoljni, a i spremni smo i da to i proverimo, vidjet ćemo, uskoro će biti, budu ti izborovi građana, kod nas su već održani ovi proletni izborovi gde su prethodni finansijski izveštaji i izveštaji o radu mesne zajednice usvojeni, ali vidjet ćemo tamo krajem godine kad budemo malo sumirali rezultate šta će reći tada.